čak ono što zaista moram da kažem jeste za svaku pohvalu. Ali ono što nas novinare zanima jeste otkud ideja Evropsko Veseniće? Ideja za Evropsko Veseniće jeste zato što je moje selo sređeno po svim evropskim standardima. Kao i što znate, puno ti akcija koje sam odradio za svoje selo, rezultati, upornost u radu i dela se vide. Puno televizija je dolazilo ovde, kao i što ste vi danas, i uvereni su u to da je moje selo evropsko selo. I ništa vam nije teško da radite? Nije ništa teško za svoj narod, za svoje rodno mesto, uvek sam tu i finansijski ulaganje, znači samo za svoj narod i svoje mesto, i fizički kad radim, znači samo za svoje mesto. Vi ste mlada osoba, ali zaista mnogo napredujete u svakom smislu te reči. Pa, volim rodno mesto, borim se, znači i rezultati se sami vide. Veseniće je u mesecu julu i avgustu bilo jedno od najposećenijih sela u celoj Srbiji. Puno naroda ovde dolazilo na ovom Vidikovcu koji pruža prelep pogled na jezero Gazivode. Kao i što ste videli, ovde ima i roštilj, ljuljaške za decu, sto za ručavanje, drugi sto isto za decu. Ovde su dolazili puno porodica i familijarni, moje puno drugova iz raznih mesta, znači i Sandžaka i Srbije, znači puno je bilo posećenosti. Koliko sam ja saznala i čula, vi ste očistili ovaj kraj i svoje selo od divih deponija. Pa trudim se i borim se toga, znači sve mogu da tolerišem, ali smeće, bacanje smeće u prirodi, to nikako ne mogu da... I borim se protiv toga, gde god vidim malo veću deponiju, znači pokušavam to sredim, ugasim, kao i što sam rekao za svoje selo, za moje Veseniće, gde god imalo deponije, ja sam to zagradio, pokupio, zapalio te deponije i sad je stvarno čistoća, lepota, priroda. Znači, nema više i kao ste videli, svud putom redom imaju ove male kante za otpad i svi poštuju, bacaju u kante, nema nigde, znači, u prirodi nigde da je bačeno, nema, super je sve. Znači, ili to da vas slušaju, da vi upozoravate, da ne treba tako da se radi? Pa da, ranije je bilo upozoravanja, a sada svi slušaju i super je. Znači, čuvaju prirodu, okolinu, svoj zavičaj? Upravo to, jeste. Znači, čuvaju svoje radno mesto i stvarno Veseniće blistavo nečem sjaju. I ja što više vidim da me oni poštuju, znači, pogotovo za to bacanje smeća u prirodi, ja se još više trudim i borim da ulažem u svoje mesto. I rezultati se vide. I da se zahvalim isto i gradu Novom Pazaru, koji je mnogo investicija pomogao za moje radno mesto Veseniće. Znači, na tome puno da im se zahvalim. Šta je sa stajalištima autobuskim? Pa od grada Novog Pazara sam dobio zadnju akciju koju sam vodio za svoje selo, jeste autobuska stajališta za decu, kad čekaju kombizu u školu da ne bi kisnuli kada su kiše, ovo sada i jesen. I to je to. Jel neko želi da vam pomogne, onako kad se nešto fizički radi, ima li takvi? Pa ima, tu i selo ima par momaka, hoću uvijek sa mnom, da. Što se tiče financije, kao što sam rekao, puno od grada Novog Pazara i dijaspore uvijek tu. Dijaspora mi pomaže, naši, da. Malo pre smo razgovarali i rekli ste, od svoje 17. godine ste razmišljali u svemu tome i niste želeli da odete iz svog rodnog sela. Tako je, znači, nisam bio ni punoletan, ja sam počeo da uređujem svoje mesto, da se borim za svoje mesto i nisam želeo da odem iz rodnog mesta. Kao što znate da je sad većina otišla u Evropi da radi tamo, ja sam ostao tu sa roditeljima. Pomažem im i uređujem svoje radno mesto. Jel se vraćaju ovi naši koji su otišli put inostranca? Jel dolaze? Ne. Jedino kad je odmor, to dođu oni 15 dana u toku godine i ne dolaze. Ko je otišao tamo, više nije se vratio. Nažalost, tako je. A kad svrate ovde putnici, namernici, kad spreme ručak, jel očiste sve kako je bilo ili ostave? Pa, ko je gotovo ovde svraćao, znači, dolazi, ugostio se ovde na ovom prelepom Vidikovcu u moje rodno mesto, znači, očistio je za sobom sve. Tu ima i kante za otpad, tu je bačeno, znači, i super je sve. Baš pre par dana sam začuđen bio, putnici, prolaznici iz Rumunije su svratili ovde na doručak i nastavili put.
Pa zadnja akcija koju sam za svoje rodno mesto Veseniće izveo, to jeste program Joha i Rata, pored puta. Znači, potreban je bio za ovaj vidikovac ovde, voda je bila potrebna, a ja sam taj hajrat sagradio pored puta, znači i za prolaznika da koristi, a i ovde i za vidikovca, znači dva hajra odjedno. I u buduće šta još planirate? U buduće ostalo mi je samo još ova rasvita puta, neki 40 betonski ovih stubova koji će mi hvaliti za to, i što se tiče to, još tu rasvetu da uradim i selo je kompletirano. Evropsko selo, Veseniće. Evropsko selo, jeste. Svaka čast. Čoka, hvala vam od srca. Hvala i vama što ste posetili moje rodno mesto.